Rašće. Rašće. I taj. Pametno čelo. Sledeći događaj koji znači pre toga ja ću da izvedim ovu čakru odavde, čakricu, iz čakrice ću izvedim postanči, ću čakru da vadim vratni nazad, pa ću da kažem šta će biti. Sada ćemo da ubijemo vreme. Mnogi strelice. Pa ću da se transformišem u Robin Hooda. Pa ću da uzmem ovo strelče. Lep. Ar deko blok. Može secesija, može art nouveau, može i kubizam, i elitizam. Kom sam, kom si. Hva! Sad ću da ubijem vreme. Vidite ono tamo svetlance. I hrvamo. Sada više nema. Oznaka ćemo otići odavde. Da. I bilo je ono, to su na neki način, mada je to površno istumačeno, ali rolovci su neki dajem, nismo maj sajem. Sada stvari postoje ozbiljno. Duboko ozbiljno. Pojavljuje se jedno živo biće. Papi. Zvani papi. Papi.